Tenice. Molim vas, najavite predmet. Tenica, ovo je predmet IT-01-48i, tužilac Međunarodnog suda protiv Sefera Halilovića. J'aimerais que les deux parties veuillent bien se présenter. Molim da se strane predstave, tužilaštvo. Gospodine predsjedniče, ja sam Carla Del Ponte, glavni tužilac. Sa mnom je moj kolega Karl König. Hvala, gospodine predsjedniče. A za odbranu, molim. Poštovani gospodine predsjedniče, ja se zovem Faruk Balijagić, odvjetnik. U ovoj fazi postupka jedini i glavni branitelj optuženog Sefera Halilovića. Merci. Hvala lijepo. Monsieur Halilović, suivez-vous les débats dans une langue que vous connaissez? Gospodine Halilović, da li možete da pratite postupak na jeziku koji razumijete? M'entendez-vous, monsieur Halilović? Ustanite, molim vas. Me čujete? Suivez-vous les débats dans une langue que vous connaissez? Da, čujem. Da li možete da pratite postupak na jeziku koji razumijete? Da, mogu da pratim postupak na jeziku i razumijem ga. Voulez-vous décliner votre identité, s'il vous plaît? Molim vas, recite nam vaše ime i to slovo po slovo, ime i prezime, zatim vaš datum rođenja, doba starosti i zanimanje. Ja se zovem Sefer Halilović. Rođen sam 6.1.1952. godine. Živim u Sarajevu i do sada sam bio ministar vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Il s'agit aujourd'hui de votre comparution initiale devant le tribunal. Ovo je vaše prvo pojavljivanje pred Međunarodnim sudom. Ova zvanična prilika je od suštinskog značaja i ovom prilikom vi ćete čuti optužbe koje je protiv vas podigao ured tužilaštva. Da li ste vi primili optužnicu na vašem jeziku? Primio sam optužnicu na mom jeziku. Avez-vous bien compris la teneur de l'acte d'accusation? Da li ste shvatili sadržaj optužnice? Optužnicu u cijelini nisam razumio. C'est-à-dire les charges retenues contre vous. Ali da li ste shvatili tačke optužbe koje vas terete? Da li ste o njima razgovarali sa svojim zastupnikom? Shvatio sam da sam optužen, razgovarao sam sa svojim zastupnikom, ali optužnicu nisam razumio. Souhaitez-vous que l'acte d'accusation vous soit lu intégralement? Da li želite da vam se optužnica pročita u cjelini? Na ovom pretresu, to je vaše pravo, ali vi također imate pravo da se odreknete tog prava. Da li želite da vam se optužnica pročita naglas u cjelini? Ne želim da se odričem se tog prava čitanja optužnice u cjelini, jer sam je pročitao. Je prends donc note que vous renoncez à ce droit. Dakle, primamo k znanju da se vi odričete tog prava. Sada ćemo nastaviti sa prvim pojavljivanjem.
I glavna tačka ovog pojavljivanja, ovog postupka je vaše izjašnjavanje. Da li ste krivi ili niste krivi? Vi možete sada da nam kažete da li želite da se sada izjasnite da li ste krivi ili niste, ili želite da zadržite to pravo u roku od 30 dana. Dakle, mi, ako želite da se izjasnite, mi ćemo pročitati tačku optužnice koja vas tereti i vi ćete nam se izjasniti da li se izjašnjavate kao krivi ili da niste krivi. Gospođo tajnice, molim vas, pročitajte. Dès que vous auriez entendu le chef d'occupation, vous pouvez plaider coupable. Kada saslušate tačku koja vas tereti, vi ćete se izjasniti da li ste krivi ili niste krivi. Tačka optužnice 1. Ubistvo. Kršenje zakona i običaja ratovanja, djelo kažnjivo po članu 3 Statuta Međunarodnog suda i sankcionisano članom 3.1a Ženevske konvencije te članom 7.3 Statuta Međunarodnog suda. Kako se izjašnjavate? Da li se izjašnjavate da ste krivi ili da niste krivi? U ime Boga milostivog samilosnog izjavljujem da nisam kriv. Dakle, gospodine Halilović, vi ste se izjasnili da niste krivi po ovoj tački optužnice. Molim da to uđe u zapisnik, gospođo tajnice. Tajnica, da, časni sude. Gospođo tužioče, želim da vas podsjetim na vašu obavezu u skladu sa pravilom 661 pravilnika o postupku i dokazima, a to je objelodanjivanje potkrepljujućeg materijala u roku od 30 dana. Tužilac, da, časni sude, mi već imamo sav potkrepljujući materijal koji ide uz optužnicu i spreman je da se dostavi zastupniku odbrane nakon ovog pretresa. Želim da preciziram da nemamo kompletan prevod na sve jezike Međunarodnog suda, jer kao što znate uvijek imamo taj problem, ali mi ćemo se potruditi da prevodi budu spremni u roku od 30 dana. Sudac, prevod na jezik optuženog, da li će to biti spremno u roku od 30 dana? Tužilac, da, sve će biti spremno. Mi već imamo dio preveden, ali u roku od 30 dana mi ćemo biti u stanju da obezbijedimo kompletan prevod svih dokumenata. Sudac, primam tog znanju, hvala. Sada bih htio da se obratim odbrani, zastupniku odbrane, da vas podsjetim na pravilo 62. Preliminarni podnosci mogu da se podnesu u roku od 30 dana. Gospodine Balijagić, imate 30 dana za podnošenje tih preliminarnih podnesaka. Vrlo poštovani časni sude, primio sam to k znanju i ovom prigodom želim sudu saopćiti da ćemo ja i moj branjenik biti sa sudom potpuno kooperativni, jer nam je stalo do utvrđivanja istine u ovom predmetu, ma kakva ona bila. Hvala. Molim vas, sjedite. Gospodine Halilović, izvolite sjesti. Je tiens souligner que cette affaire a été assignée à la chambre 3. Želim da naglasim da je ovaj predmet dodijeljen raspravnom vijeću 3 i predpretresni sudac će biti imenovan uskoro. Zastupniče odbrane, da li vi želite nešto da pokrenete u ovoj fazi postupka?
Obraćam se vama, gospodine Balijagić. Da li vi želite nešto reći? Vrlo poštovani sude, ovom prigodom nemam što više da dodam, izuzev kad primim materijal temeljem kojeg je potvrđena optužnica, onda ću pismenim podneskom obratiti se sudu. Madame procureur, vous avez un point soulevé dans ce... Gospođo tužilac, da li vi želite nešto reći u ovoj fazi? Gospođo tužilac, ne, hvala. Gospodine predsjedniče, ja samo pozdravljam izjavu o saradnji između suda i optuženog i njegovog zastupnika odbrane. Sudac Firi, prije nego što završimo, želim da se zahvalim prevodiocima i tehničkom osoblju za njihov vredni doprinos. Završavamo sa postupkom. Ostanite, molim.